Bla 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 bla. Zdravo dragice, dragici moji i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas jedan jednostavan kolač, da jednostavniji ne može biti. Ko što mi volimo onako sve da skarabuđimo na brzinu, a opet bude lipa. Trebamo samo dve stvari, jedna jabuka i lisnato testo. Ja sam se odlučila da ovo lisnato testo što je već gotovo, kao sveže, možete da uzmete i ono smrznuto. Ono vam je ono, uglavnom u onom bloku, u nekim zemljama, ja znam jer sam koristila, imaju listići, oni su otprilike 10 puta 10 cm i bude 10 listića pakovano i to vam je idealno. A vi ako se odlučite za onu varijantu da uzmete taj blok, lepo ga razvucite, podelite, čak možete da stavite ovaj pek papir između i sečete te kocke i stavite u zamrzivač i imate odmah pri ruci. Da vam kažem, ja ću sad praviti sa jabukom, znači slatko, ovo može takođe i na slano da ide i svakako. Ono što vam treba je bukvalno 5 minuta vremena, ako imate već isečeno sve, očas posle. Evo ovako. Koliko će meni biti ovde, vidim, malo se ovo raspalo, to nije problem. Napravimo sad neke kockice 10 puta 10. Ili, zavisi od testa koje imate i kako ste razvukli, vi to napravite onako kako možda vam ispadne. Jeste, Srećko. Nažalost, nije ništa za tebe ili je slatko? Slatko najed. Kao što vidite, ovo testo hoće malo ovde na kraju u ovom zavrtuljku poslednjem da popuca. Vi samo ovako jedno prema drugo malo ga sabite i gotovo. Sad ćemo ga isjeći. Ja ću ovako na pola i onda da vidim koliko ima tu otprilike. 8 komada će mi ispasti od ovog testa ili malo kraće. I sad, to će nam biti kolači. Čistim jednu jabuku. Kad smo očistili jabuku, isećemo je ovako na neke kockice. Inače, testo ovo koje sam ja upotrebljavala ima 275 grama. A ako budete upotrebljavali onaj blok smrznutog lisnatog testa, on je pola kila, znači imat ćete više ovih kockica, mada recimo ako ste vas dvoje i još dvoje vam dođu u goste, imate bukvalno svako po dva kolača. To je tako, na zapadu se sve računa na komad. Kod nas je to ono angro i šerpe, ali eto čisto da vidite da možete za jako kratko vreme da napravite nešto i ako vam neko bane iznenada. Inače, umjesto jabuka ovde možete da stavite i neki pekmez ili ne znam, ja šta, neko drugo voće, možda nešto iz kompota, samo pazite da vam ne curi. Ono što vama je lakše i što imate pri ruci, upotrebite, što da ne. Važan, efekat je važan, krajnji cilj, a cilj opravdava sredstva. Sada ćemo u ove iseckane jabukice, što sitnije, to će vam biti manje džumbastije, dodati malo šećera. Ne treba puno, ja ću dodati evo dve, tri kašikice, čisto da malo zasladi, zavisi od jabuke i zavisi da volite kiselije ili slađe. I naravno, šta su jabuke bez cimeta? Cimeta po želji. Možete dodati i vanil, šećer i šta god, mada ovako basic, što da ne, to je to. Jabuke, cimet i šećer, to izmešamo i sad ćemo da filujemo. Usput smo uključili reglu na 180 stepeni i treba će nam nekih 15 do 20 minuta pečenja. Spremite pleh sa pek papirom. Kako ćemo sada ih savijamo, zavisi od nas. Stavimo malo jabuka na sredinu. Ja uvek volim da preteram. I onda imamo dve varijante. Imamo varijantu da ih savijemo ovako u ćošak. Da vam se ne bi otvaralo ove stranice, što su spojene samo ovako viljuškom,
pritisnete da se one sjedine, ako ima neka jabukica što smeta, sklonite je. Evo ovako, to nam je prva varijanta. Recimo, to su pisamca. Sad svi koristimo ovaj pet papir, vi možete da koristite šta, ako ćete da nauljite, može to. Druga varijanta vam je da napravite jednostavno ovako ravne ove. Isti je sistem, znači zatvorimo je sa viljuškom. I sad, ako imate da vam je ostalo belanceta, možete da pomažete od gore belanceta i posipate malo šećera ovog kristal. Ako nemate, onda ćemo posle tu sve staviti kao možda šećer u prahu ili nešto. I tako slažemo kako nam odgovara. Vidite, bukvalno nam ode jedna kašika po ovom listiću jabuka. Ne treba preterivati, jer i samo to lisnato testo je lipo. Tako da je to već poslastica. Jedan ovako i jedan onako, eto tako ćemo sad praviti. Malo se i raspe. Ne treba ovo mazati, neki mažu sa belancetom, sa vodom, sa ovim, sa ovim. Ne treba, ovako kad ga stisnete sa viljuškicom, ono se sjedini i ne ide nigde. I evo i gotovi su, meni je ostalo još jabuka, znači bukvalno ova jedna jabuka, ova mi dosta za 10 komada. Idemo na pečenje. I evo, dragi moji, posle 15 minuta na 180 stepeni naši kolači su gotovi. I izgledaju ovako. Sad ćemo da ih prebacimo u neku tasnu lipu, jel, za posluživanje. Da bude onako što god fino, ko što mi volimo. Imamo i ove ravne i one neravne, jel tako? Sad ćemo ih poređati i ovako da lijepo izgledaju. Malo su vrući još. Ali jako lijepo mirišu, u stvari miriši onaj cimet. Cimet i jabuke, znači najbolja kombinacija. I sad ću ja ovaj prvi red, malo, pošto nisam umakala u šećer, malo posuti sa šećerom u prahu. To meni jako lijepo dekorativno izgleda i to su mi onda kolači kad ima šećera u prahu. I stavimo ove od gore. Dve. Kažem, zavisi od testa. Ja sad baš imala jako malo testa, ali evo ga. I evo kako kolači izgledaju iz blizine. A sad ćemo naravno i da ih degustiramo. Kako izgleda, lijepo naraslo. Ohoho, još mi se slomilo. Evo ga. Šta god lijepo. A da vidimo da li je ukusno. Šta god lijepo. Jabuke i cement, nešto najbolje. I eto, dragi moji, bukvalno za par minuta imate lijepo posluženje. Ovo možete i slano da napravite, jel? Pustite mašti na volju. Uvek imate testa u kući i najbolje ako ga u bloku kupujete, onako kao što smo sada govorili, da ga rastanjite i napravite kocke 10 puta 10, sasvim dovoljno. Od toga mogu i ovi trouglovi, mogu i ove ravne. Hoćete slatko, hoćete slano, uglavnom domaćica ste za čas posla i svako će biti zadovoljni. Ovo uz kafu, idealno, a može i ovako, klot. Toliko je za sad od mene, jako mi lijepo miriši, idem da jedem, a ja vas volim i pozdravim pa do sljedećeg videa. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.